veče, poštovani gledalci. Drugi takmičarski par koji poznajete u 139. ciklusu jesu Aleksandar Luković i Zoran Ilić. Aleksandar Luković nam dolazi iz Arilja. Po struci je specijalista, strukovni ekonomista u turizmu. Međutim, to je ono što piše u diplomi, a ono što je realnost jeste muzika. Pa izabrali ste tako jedno divno zanimanje koje sad malo mora da stoje na stand-by, je li tako? Tako, tako. Šta svirate koji instrument? Sviram klavir, klavijaturu, sviram više instrumenta, ali trenutno u svom akustičnom sastavu sa kojim nastupam sviram klavijaturu. To miruje, pretpostavljam, u ovom trenutku, dok se sve nekako malo ne dovede u naše željeno stanje. Prvi put u TV Slagalici. Tako. Neka bude mnogo sreće, Aleksandre. Što se naravno odnosi i na Zorana Ilića. Zoran Ilić je diplomirani ekonomista, rođen u Beogradu, studirao u Beogradu, završio fakultet u Beogradu, oženio se ovde, otac troje dece i dve unuke. Kakva biografija, Zorane? Sve kako treba. Sve kako treba. Ne bi se ništa menjali, jel da? Ne bi ništa. Pretpostavljam da onako ono, najlepše od svega to su te dve devojčice. Tako je, te dve unuke koje ispunjavaju ove, ajde kažemo, nisu još penzionerski dani, ali na pragu penzionerskih dana. Divno, divno, divno. I vi ste prvi put kod nas? Tako je. Dobro, ništa, onda neka bude onako kako želite. Pretpostavljam sa mnogo poena, to je naravno želja, jel? Naravno, to želim i vama, Aleksandre. Pa evo, da počnemo da sigramo, pa ćemo vidjeti šta će doneti večerašnja TV Slagalica, kako Aleksandru, tako i Zoranu. Očekujemo Slagalicu. I sada smo na početku prve igre, da vidimo slova Aleksandre, pa da formiramo prvu reč. Stop. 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 Slova su N, A. Stop. Stop. D, A. Stop. Stop. V, R. Stop. Stop. E, O. Stop. N, I. Stop. C, V. Vreme. Aleksandre, počinjemo od vas. Koji je broj slova u prvoj reči? Osam slova. Kako je kod vas, Zorane? Sedam. Izvolite da čujemo reči. Nadareni. Vaše? Veranda. Da vidimo, nadareni veranda, prihvatamo nadareni. Odlično, naše ravnodnevica i sadrži 12 slova, fino. Dobro. Lepo završen prvi deo slagalice, a da vidimo slova iz drugog dela. Zorane? Stop, stop, stop. TNO. Stop, stop, stop. RS. Stop, stop, stop. S-O. Stop, stop. I-T. Stop. N. Vreme. Koji je broj slova u drugoj reči, Zorane? Devet. Kako je kod vas? Samo šest. Dobro, da čujemo reči. Interesno. Vaše? Osioni. Interesno, osione. Prihvatamo. Interesno. Naša je stonotoniser i sadrži maksimalnih 12 slova.
Sada počinjemo igru Moj broj. Da vidimo broj, Aleksandre. Stop, stop, stop. 546. Ostali brojevi su 6, 1, 4, 5, 10, 100. Vreme. Možemo da prekinemo. Saglasni ste obojica, odlično. Aleksandre, vi ste u prednosti i vaš postupak je? Otvorena zagrada, 100 plus 10, zatvorena zagrada, puta 5, manje 4. To je to, fino. Evo i novih 10 poena. Kompjuter kaže da se do ovog broja može doći i na ovaj način. Otvorena zagrada, 100 plus 1, minus 10, zatvorena zagrada, puta 6. Dobro. Da vidimo vaš broj, Zorane. Za kojim brojem tragamo? Stop, stop, stop. 971. Stop, stop, stop. Koristit ćete brojeve 2, 2. Stop. 6, 6. Stop. 20, 100. Vreme. Nema više vremena. Da li imate ovaj broj, Zorane? 974. A vi, Aleksandre? 972. Vi ste bliži. Da vidimo kako ste došli do tog broja. Otvorena zagrada, 100 plus 20. Zatvorena zagrada, puta. Otvorena zagrada, 6 plus 2. Zatvorena zagrada, plus 6 puta 2. Dobro, to je broj koji ste prijavili i doneo vam je novih 10 poena, a ovo je postupak za broj koji je Zorana odobrao, odnosno za broj 971. Otvorene dve zagrade, 100 minus 2, zatvorena prva zagrada, puta 20 minus 6, zatvorena druga zagrada, podeljeno sa 2 minus 6. Nižu se poeni na obe strane, verujem da će ih biti još više i to tokom igre korak po korak. Ovako počinjemo vaš deo igre. Može da bude Mika. Alas. Ne. Zorane, vi? Mika. Ne. U imenu je vrste broda. Teg. Ne. Pokušajte vi, Zorane. Dalje. Da vidimo treći. Ima svoje vozilo. Aleksandra, šta kažete? Teret. A vi, Zorane? Amfibija. Da vidimo novi. Anagram je prezimena slikara Jacksona. Probajte, Aleksandra. Hoćete vi pokušati? Da. Ne? Dobro, onda ćemo otvoriti naredni. U drugom je imenu za životinju armadilo. Oklop. Oklop, tako je. Da vidimo preostala dva. Deo je viteške opreme. I kod kornjača ima zaštitnu funkciju. Pisac Milan Oklopčić poznat je po nadimku Mika Oklop, autor je popularnog romana California Blues. Oklopnjača, to se odnosi na ovaj drugi korak, imamo i oklopno vozilo. Jackson Pollock je taj slikar na koga smo mi mislili i oklopnik. To je ovo na što mislimo kada kažemo armadilo. Dobro, fino, 12 novih poena je tu. Da vidimo koliko će biti kod vas, Zorane. Ovako počinjemo vaš deo igre. U muzici ima svoje skice. Dalje. Morate da se javite. Kažete dalje, dalje. Vi? Nota. Da vidimo drugi. Ima svoju pitu. Dalje. Opet morate da se javite. Dalje. Aleksandre? Dalje. Da vidimo treći. U imenu je glavnog grada druge države. Dalje.
Šta kažete, Zorana? Dalje. A vi, Aleksandra? Dalje. Možda će četvrti korak pomoći. Njenu žiteljku smo zvali različitim rečima. Jesmo li uspeli da pomognemo? Nismo, vama? Dalje. Dobro. Dala je nadimak većem broju narodnih heroja. Milka. Možete da se javite, ne? Šta dalje. Kažete? Dobro, otvaramo pretposlednji. Dala je ime ostrvu Haitija i Dominikane. Zadar. Dalje. Santa. Ne, i evo poslednjeg. Glavni grad ove države je Madrid. Dalje. Španija. Španija, tako je, to je Španija. Evo objašnjenje, počet ćemo od prvog koraka. Album Milesa Davisa Sketches of Spain u prevodu Skice Španije. Na to smo mislili kada kažemo da u muzici ima svoje skice. Španska pita je vrsta jela. Porto Spain u prevodu Španska luka je glavni grad Trinidada i Tobaga. Španjkinja je pravilni etnonim u srpskom jeziku za stanovnicu Španije, ali se i dalje često koristi i oblik Španjolka. Jugoslovenski borci iz Španskog građanskog rata često bi poneli nadimak Španac, pa su to narodni heroji. Žikica Jovanović Španac, Fadil Jahić Španac, Milan Blagojević Španac i drugi. Ostrvo Hispanjola, koje dele države Haiti i Dominikanska republika, nazvano je po Španiji. Idemo dalje. I sada je pred našim takmičarima igra skočko. Kako počinjete ovu igru, Aleksandar? Dva skočka, dva trefa. Da vidimo šta donosi ta kombinacija. Dva pogođena simbola. Dva skočka, dva pika. I dalje dva. Dva skočka, dva herca. Sada imamo tri. Dva skočka, herc, kara. Odlično. Sada su svi na svojim mestima, a vašem rezultatu je pridodato novih 15 poena. Fino. Zorane, vaša prva kombinacija je? Dva skočka, dva trefa. Da vidimo šta će doneti ta kombinacija. Jedan pogođen je na svom mestu. Tref i tri pika. Treće glasi? Herc, herc, skočko, herc. Dva pogođena. Herc, karo, skočko, karo. Tri pogođena, jedan je na dobro mesto. Karo, herc, skočko, zvezda. To je to. To je tačna kombinacija, a tu je i novih 10 poena. U večerašnjim spojnicama biće malo muzike i malo sporta. Verujem da će vama odgovarati to što će biti muzike u vašem zadatku, jer je potrebno da povežete pesme s Rock Express liste 100 najboljih pesama U-Rocka s njihovim izvođačima. Prva pesma je Pogledaj dom svoje anđele. Riblja čorba. Druga, Ulazak u harem. Smak. Treba imati dušu. Atomsko sklonište. Majčiki. Idoli. Kreni prema meni. Party Breakers. A šta da radim? Azra. Buka u modi. Disciplina kičme. Bacila je Sven iz rijeku. Indeksi. Nedjelja kad je otišao Hase. Zabranjeno pušenje. I bolje da nosim kratku kosu. Pekinška patka. To je to, kao plitak potok. Svi su tu odlično. Neka tako bude i kod vas. Zorane, vaš zadatak jeste da povežete mlade sportiste godine u izboru lista sport s njihovim sportovima. Olivera Jeftić. Atletika. Andrija Zlatić. Streljaštvo. Nataša Janić. Kajak. Ivan Kolić. Taekwondo. Žarko Šešu. Rukomet. Ivan Lenđer. Plivanje. Milan Mačvan. Košarka. Uroš Kovačević. Odbojka. Gavril Subotić. Aviomodelarstvo. I Tijena Bogdanović. Taekwondo. Dobro, dva će rešiti Aleksandar. Ivan Kolić. Aviomodelarstvo. I Gavril Subotić. Vaterpolo. To je to. I sada smo na početku igre Ko zna zna. Ovo je prvo pitanje. Roman Lajanje na zvezde napisao je Milovan Vidaković, Milovan Vitezović ili Milovan Danojlić.
Šta kažete, Zorane? Milovan Vitezović. To je tačan odgovor. Da vidimo drugi korak, odnosno drugo pitanje, oprostite. Kojoj zemlji pripada rt Tanjung Piai u saveznoj državi Johor, najjužnija tačka kontinentalnog dela Evroazije? Javio se Aleksandar. To je Malezija. Tako je, to je Malezija. Da vidimo treće. Koji Englez je jedini tri puta primljen u rock'n'roll kuću slavnih kao solo izvođač i kao član grupa The Yardbirds i Cream? Niste se javili. To je Eric Clapton. Da vidimo četvrto pitanje. U kom gradu se nalazi saborna crkva Svetog Arhanđela Mihajla, u čijoj porti počivaju Vuk Karadžić i Dositej Obradović? Brži, Zoran? U Beogradu. Tako je, u Beogradu. Da vidimo peto. Koji ratni film Srđana Dragojevića je nazvan po legendi koja je između ostalog motiv na grbovima Moskve, Rusije i Gruzije? Sveti Georgije ubiva Aždahu. Otvaramo novo. Jovan Simić je postao poznati humanitarac organizujući aukcije fudbalskih dresova, sličica ili stripova. Aleksandre? Fudbalski dres. Tako je, to je tačan odgovor. Da vidimo šta nam donosi sedmo pitanje. Kako se jednom rečju grčkog porekla zovu lekovi koji snižavaju visoku telesnu temperaturu? Aleksandre, brži se. Antipiretici. Tako je. Preostala su tri. Koji slavni umetnik nadrealizma je dizajnirao sofu inspirisanu usnama glumice Mae West? To je učinio Salvador Dali. Pretposlednje glasi. Rodni grad Cristiana Ronalda Funchal je administrativni centar kog portugalskog arhipelaga? Tačan odgovor je Madeira. I da vidimo poslednje za večeras. Ko je kao aktivan teniser krajem 2020. godine zamenio Nenada Zimonjića na mestu selektora muške reprezentacije Srbije? Aleksandre, vi ste brži? Viktor Trojicki. Tako je. I evo naših asocijacija. Aleksandre, vi počinjete. Da vidimo od kog polja krećemo. A1. Kosovo? Polje, pa da. Ne, Zorane, vi? A2. Ćuprija? Dalje. Novo polje? A3. Ogledalo? Most, pa da. Ne, Zorane? A4. Do dna? Ravno, kolone A. Tako je to, rešenje kolone A. Hoćete li pokušati konačno? Dalje. B4. B4, narod? Vrata, pod B. Ne. Otvorite polje? B3. Muzika? Dalje. B2. Grafija. Šta kažete, Aleksandra? Da nije konačno polje. Ne. B1. Logija. Geo. Ne. G4. Taština. Sujeta potka. Nije. G3. Topola. Vašar. G. Vašar, tako je. Ravno, vašar. Dalje. Idemo dalje. V4. Vini. Pupa. Nije. V3. Nećak. Dalje. V2. Sinovac. Konačno Šabac. Ne. I... V1. Srodnik. Rođak. Rođak, tako je, ali isteklo vreme. Konačno je selo. Evo i zašto. Ravno selo je poznato naselje u opštini Vrbas. Etno selo, TV serija Moj rođak sa sela i Seoski vašer. Dobro. Nadam se će biti brže rešena druga asocijacija. Izvolite, Zorane, počnite. A1. Azbuka. Slovo. Tako je. Konačno je.
Vuk Karadžić. Nije. Aleksandre, vi? B1. Kuća? Konačno, ABC-da. Ne. B2. Rezerva? B, roba. Robne kuće. Tako je, tako je. Slovo, roba. Dalje. Idemo dalje. V4. Gutenberg? Štamparija, štampanje. Štampa. Dobro, to je to. Prihvatamo. Sad imate tri kolone. Konačno, presa. Ne, izvolite vi, Zorane. G4. Personalna. Konačno, knjiga. Nije. G3. Higijena. Lično, pa da. Tako je, sve su kolone otvorene. Šta kažete za konačno? Konačno, karta. Ne, Zorane, vi. Šta bi bilo konačno? Probajte. Možete li da damo šansu Aleksandru? Dobro. Aleksandra, vi? Slovo, roba, štampa, lična? Dalje. Probajte još jednom, Zorane. Etiketa? Ne. Aleksandra, ima vremena? Dalje. Zorane, iskoristite ove sekunde. Pokušajte. Možete li? Nemam ideje. Isteklo je vreme, a konačno je greška, zato što postoji slovna greška, roba s greškom, štamparska greška i lična greška u košarci. Večeras je pobedio Aleksandar Luković. Pogledajte, on je sakupio 131 poen, dok je Zoran Ilić osvojio 77 poena. Čestitke za premijeru. Hvala. Tu je i pobeda. A da čujemo utiske. Pa, dobro, svakako pobedi se u zube ne gleda. Nije neka razlika i više nego dostižna. Na nekim momentima sam zablokirao gde nije trebalo i eto, ali potrudit ću se da u drugoj partiji budem bolji. Dobro, dobro, čuli smo. E sad čujemo i vas, Zorane. Kakvi su vaši utisci posle prvog učešća u TV Slagalici? Pa ove dve nule u drugoj i trećoj igri kvare moje zadovoljstvo. Nadam se da će biti bolji. Tako je. Očekujemo taj drugi susret, pa ćemo vidjeti šta će on doneti, a verujem da će biti onako kako obojica želite. I taj drugi susret Aleksandra i Zorana biće na programu sutra uveče na prvom programu Radio Televizije Srbije, pa vas pozivam da budete uz vašu TV slagalicu i da vidimo ko će od njih dvojice, dakle da li Aleksandar ili Zorana, nastaviti učešće u ovom 139. ciklusu TV slagalice. Vidimo se sutra uveče, a do tada želim vam svako dobro.